osnovna razlika između istočne i zapadne filozofije povodom uma. Zapad je počeo od Dekarta cogito ergo sum, na što su mene Brahmani pitali u Benaresu. Jer jedna od Upanišada, treba čitati doktorat Dušana Pajina, jedna od Upanišada rangira svest, pa kaže budno stanje, usnulo stanje, stanje sna sa snovima i stanje sna bez snova i turja. Šta se dešava ako je cogito ergo sum? Ako postojim zato što mislim šta se dešava sa mnom, ko sam dok spavam. To ne prolazi u Indiji. To poverenje u um koje nas je doteralo dotle da smo mehanizirali um i sveli preko, i lingvisti su tu pomagali, i matematičari, i filozofi. Filozofije praktično više nema. Sve smo doterali do 0,1. Tako funkcioniše ljudski mozak. Da, ne. Pođimo od Hegela, on još govori o nekim sintezama. Više nema toga. Mi funkcionišemo po osnovu modela 0,1. To je obrazac po kome funkcioniše kompjutor. Ideali današnjeg vremena je da se čovek svede na kompjutor. I da nema više dilema. Srbinu je teško da prihvati to. Jer on zbog srodnosti svoga jezika sa sanskrtom i po leksici i po gramatici, možda malo rečenice, jer u sanskrtu ima mnogo više trpnih rečenica, jer ta svest da smo već trpni kroz rtam, Srbin bi više hteo da bude aktivan. Pa ima mnogo više aktivnih nego pasivnih stanja, za razliku od Nemaca koji imaju pasive. To nepoverenje i u sopstveno mišljenje, a pogotovo u tuđe, to njemu proističe iz tog jezika, kome sam ja našla najveću srodnost na nivou Rigveda, to je bilo pre 4000 godina. Tu sam najviše reči našla, jer se sanskrt razvio, oni su otišli u Indiju, u slojevima, neki 15 slojeva, taj rigvedski vokabular, a od tog rg, koje je u stvari rč, i koji je stihovi u himnama Rigvede, pa dođe jednačenje po zvučnosti rg-rč, to je naša reč. Reč je moćna. Reč potiče iz misli. Jezik izlazi iz mišljenja, mišljenje se obrazuje pomoću jezika. Niko ne može ovome narodu, niti ikome narodu, kalemiti pelcare iz tuđih jezika. To je drama naše inteligencije. Ona bolje zna tuđe nego svoj narod. Ne može se kalemiti na taj narod hrišćanstvo, pa se onda vajkuje egzegete što smo ostali pagani, nismo dovoljno hrišćanizovani. Pa ga onda kalemiti mu nacionalizam zapadne Evrope 19. veka, pa smo sada ispali nacionalisti, pa mu kalemiti komunizam, pa se ni taj pelcer nije dobro primio. Mnogo bolje u gradovima, mnogo manje na selu. Jer je tu pravi srpski narod. Pa ćemo mu sad kalemiti liberalnu demokratiju i svi ti kalemari su duboko uvereni da je važno samo doneti pelcer. A gde je, na šta se kalemi taj pelcer? Hoće li on roditi ovolike voćke ili neke kvrge? Pa ćemo konstatovati kroz 50 godina da smo i tu nešto promašili. To je zbog korena. Ne možemo mi o korenima govoriti do Svetog Save i primitka hrišćanstva. Pitam se gde smo bili pre toga. Ko smo pre toga? To je jezik. Jezik koji je taj narod sačuvao pod Turcima i pod svim tuđim uplivima. To je to što čini biće. Ljudi zovu to jezik i biće, počeo od Konstantinovića do Hajdeggera. I biće i jezik, to su identične stvari.